Gde ste rođaci? Za 2 sata letiš za Rusiju. Je neki loš presić već svega ovo. Idi i ne vraćaj se više nikad. Šta se krije iza činjenice da vlada želi ruski gasovod javno, a vladin odbor ga odbija? Sofija, Bojana se nikad ne bi ubila. Evo, dovoljno epski za tebe. Javi svima da je svečano otvorena sezona lova. Sam Bosna. Šta palimo preko, a? Il famoso Maraš. Na snagu stupa odluku o tvom razrešenju. Baćo! Samo da mi pucaš u glavu. Sad si javno dobro. Vreme crvenog je došlo.